Na 27. festivalu monodrame za decu u organizaciji Zmajevih dečjih igara, koji se održao krajem prošle godine u Novom Sadu, predstava Simfonija u F-duru ili ti Mala lekcija protiv šunda u izvođenju glumca i reditelja Cvetina Aničića osvojila je prvo mesto. Predstava je prvobitno urađena za potrebe ovog festivala u kraćoj dramskoj formi, a kasnije je proširena. Za ljubitelje pozorišta u Šidu sinoć je imala premijerno izvođenje. Hoćete li uspeti da pobedite šund? Pa ne znam, evo mi se trudimo, ova predstava je u okviru te akcije, pretežno za klince, mada i odrasli uživaju u njoj. Eto, pokušao sam da oživim Giuseppea Scarlattija, koji je onako možda jedan od najzaboravljenijih kompozitora, a eto, ostavio je veliki trag u muzici. Nije uopšte slučajno što se baš on odlučio da se bori protiv šunda i svega što je danas preokupacija, posebno mladima. Ipak je ta muzika malo zapostavljena, a evo, mi ćemo pokušati da je nekako bar oživimo ili bar da saznaju ko je bio Scarlatti, ako ništa drugo. Kako su bile emocije iz publike koje su dolazile do vas tokom predstave? Pa ja sam uživao, meni je bilo super, ovo je moja publika i meni je drago kad igram ovde, mada ne igram često, a ovaj, super su uživali. Ova predstava je izvedena prvi put na festivalu monodrame u Novom Sadu, sad u decembru, u manjoj formi, trajala je 12 minuta, jer jednostavno takva je propozicija festivala, i sa ovom predstavom sam svoju prvu nagradu na festivalu monodrame za decu u okviru Zmajevih dečjih igara, i evo sad sam napravio od toga predstavu i sad će da živi, nadam se. Šidska publika nije navikla da su vaše predstave tako kratke. Imala sam utisak kad ste završili da oni misle da će se desiti još nešto. Pa nema šta više, sve je ostalo na njima. Ovo je predstava pretežno za klinca. Za klincima ne treba da traje duže do jednog časa i to je zbog njihove pažnje. A premijera je i za odrasle i za sve, tako da mislim da niko neće dati zamerku zbog toga. Ako bude da, ja ću proširiti, imamo mi epizoda. Predstava na veoma zanimljiv način opisuje ovo naše današnje vreme, merila i sisteme vrednosti i na koji način bi Giuseppe Domenico Scarlatti, italijanski kompozitor iz Napulja, koji je živeo od 1685. do 1757. godine, da je kojim slučajem danas živ, pokušao da se izbori sa šundom i neukusom koji nam se, nažalost, nudi na svakom koraku. Kako vam se dopala predstava? Predstava je izuzetna, izuzetna. Nasmejali smo se, ali ima dosta i realnosti u njoj, a Cvet je to po običaju prikazao na neki svoj savremen način. Super je. Šta je bilo najbolje? Pa ova pesma mi je bila najbolja. Koju ti vrstu muzike slušaš? Pa nekako blizu ovako. Lepo. Šta je bilo najlepše? Pa kad je Uja svirao. Reditelj i glumac Aničić i ovog puta opravdao je poverenje šidske publike koja je uz osmeh napuštala salu.